Stanje se normalizovalo, ali mi procenjujemo naravno situaciju i zbog toga ćemo otklanjati slabe tačke koje smo uočili. Vodotokovi, postoje vodotokovi prvog i drugog reda, odnosno neki koji su u nadležnosti lokalne samouprave, neki koji su u nadležnosti vodoprivrede i zbog toga je veoma bitna saradnja između lokalne samouprave i vodoprivrede, jer svi smo na istom zadatku i kao što vidite ta saradnja postoji. Mi smo na mostu na reci Bistrici koji treba da se podigne u nekom narednom periodu jer predstavlja neku vrstu male brane kada se voda podigne dosta, a naravno to usporava kretanje vode i to se odražava i na viši deo naselja Rogoz koji je ovom prilikom postradao, najviše jer nismo stigli da uredimo taj deo kanala. U nekom narednom periodu dakle treba urediti taj deo kanala, treba razmišljati o provođenju Rogoza u reku Nišovu i naravno otkloniti sve ove slabe tačke na vodotokovima prvog reda, dakle na Bistrici i na Nišovi, najpre kroz ona sela gde se ukazalo da je Nišova mogla da ugrozi stanovništvo, dakle veliko selo, Mali Jovanovac, Krupac itd. itd. Mi smo angažovali mehanizaciju pravovremeno na sprečavanju poplava, na otklanjanju šteta, svi članovi štaba su bili aktivirani, zahvaljujem se i lokalnom stanovništvu i javnim preduzećima, dakle pet ekipa vodovode je stalno na terenu i dan danas su na terenu da ispumpavaju vodu iz podruma ugroženih kuća. Komunalac je vršio dezinfekciju i deratizaciju ulica, odvozi smeće koje je naneto tokom poplave. Mi smo preko štaba za vanredne situacije organizovali podelu nekih pomoći kao što su čizme. Tigar Tajers je danas uplatio 1.000.000 dinara na žiro račun za posebnu namenu za otklanjanje šteta od poplave. Uplatit će nešto i naša javna preduzeća, izdvojit ćemo mi stalne rezerve. I naravno neće to biti kompletna nadoknada štete, ali će biti adekvatna pomoć za sva ona ugrožena lica koja su pretrpela štetu što zimnice, što nameštaja. Radit će jedna komisija koja će obići sve to i u narednim danima ćemo proceniti koja vrsta pomoći prema kom domaćinstvu je najadekvatnija.